Hajde prvo malo da damo uvod sada kada je reč o ovoj poseti. Zanimljiv mi je i naslov danas u Kuriru. Alijeva zbog gasa zove cela Evropa, a on stiže u Beograd. Je li to zaista tako? Koliko je ključna ova poseta sada baš u ovom trenutku? Kakav je značaj same posete lidera Azerbejdžana Beogradu? Pa, za Srbiju je svakako značajna i bitna, a što se tiče Evrope, mislim da su oni svoj energetski paket sa Azerbejdžanom već ugovorili. Mislim da je to sve već rešeno što se njih tiče. Azerbejdžan, odnosno Baku, je dobio neke zahteve od Evropske unije, sada pokušavaju da ih ispune. Kreće su izgradnju tog gasovoda Bugarska, Grčka, on je bio u Sofiji pre mesec dana. Znači, već je to negde sve ugovoreno, a Srbija, kao da kažem, tradicionalni partner Azerbejdžana, svakako dolazi sada na red, možda ne u toj prvoj turi, ali svakako mislim da će se naći parče tog kolača azerbejdžanskog gasa iza nas. Takođe, mislim da je Alijev sad na zadatku da možda malo i proda svoj proizvod, zato što došli su, šta se desilo, pre 5 dana je potpisan taj sporazum između azerbejdžanske vodeće kompanije i ruske vodeće kompanije o isporuci gasa iz Rusije u Azerbejdžan. Oni će sada verovatno probati taj gas da prodaju dalje. To su milionske cifre, znači to je gas koji Azerbejdžanu ne treba. Pretpostavljamo da je to sve vezano za ovaj sukob Azerbejdžan i Armenija u okviru celog sporazuma, da je ipak Rusija izvukla tu neki profit, da će uspeti ipak da svoje gas plasiraju dalje na tržište, ali vidjet ćemo sad za sad. Dobro je što je Alijev došao u Beograd, dobro je što smo se našli na tom putu. Verujem da će biti potpisani sporazumi vezani za energetiku koji će Srbiji dati možda neku povlašćenu cenu gasa u odnosu na ovu koju sad ima. Da, pa jel bi moglo to da se desi? Jel bi mogla Srbija da ima povlašćenu cenu gasa? Ja ću samo da podsjetim da je u septembru obeleženo četvrt veka od uspostavljanja diplomatskih odnosa Srbije i Azerbejdžana i takođe treba istaći da Azerbejdžan je jedna od zemalja koja nije priznala nezavisnost Kosova. Tako je. U stvari, kad gledate, kad ste u nevolji, uvek vam prijatelje dobro dođe. U ovom slučaju i poseta gospodina Alijeva je jedna od tih stvari. A to, da li može da Srbija ima povlašćenu cenu gasa? Može, u stvari. Jer znate sad, u ovom divljanju cena, ako neko ne želi da vas na neki način opljačka time što će vam naplatiti višestruko višom cenom nego što je normalno, on vas na neki način uvaži. Tako da mi očekujemo uvažavanje i pomoć u ovoj situaciji, s tim što naravno očekujemo da će to, što reče gospodin, malo kasnije stići, jer mi moramo prvo da napravimo ovaj konektor između Niša i Dimitrovgrada, što je on na neki način predviđen da dovozi ovaj gasni interkonektor. Tečni gas pretvoren u Aleksandropulosu kroz cevovod. A da li je Azerbejdžan sada na potezu, da tako kažemo, ako uzmem u obzir sve ovo što se dešava sa Rusijom i ta činjenica da Evropa malo pokušava da napravi otklon od ruskih energenata, da li sada konkretno, eto, gas iz Azerbejdžana može da napravi neku razliku? Vidimo da je rečeno da će se udvostručiti isporuka gasa Evropi i ove godine će se povećati izvoz na više od 22 milijarde kubnih metara i 11,5 milijardi će otići evropskim potrošačima. Koliko je sada Azerbejdžan u fokusu zapravo, koliko je na dobitku sada zbog ove krize koja je izazvana? Evropi treba mnogo više gasa. Treba preko 400 milijardi. U stvari, oni su sebe na neki način kaznili time što su onaj Severni tok koji je mogao već da im 110 milijardi, ako gledate i jedan i drugi sistem, taj Severni tok 1 i Severni tok 2. Tih 110 milijardi su mnogo, samo Severni tok su veći nego što Azerbejdžan izvozi. On izvozi oko 90 milijardi svega. Tako da ovo što će Evropi isporučiti je više
da pregrmi sada politika. Ovu krizu. Ne, neće pregrmiti krizu oni sa ovim gasom, sigurno. Neće, neće. Znači nije dovoljno. Ali nije dovoljno u stvari. Da. A mislite da je to samo deo nekog kratkoročnog plana ili ipak nekog dugoročnog plana da se Evropa što manje bude zavisna od ruskog gasa u nekom narednom periodu? Pa Evropa se odrekla sigurnog snabdevanja gasom iz Rusije i ušla u jednu avanturu kojom želi da 2027. godine potpuno prekine snabdevanje gasom iz Rusije, u stvari. To znači mora da nađe partnere sa svih drugih strana, u stvari. Sad se otimaju oko Severne Afrike, recimo, i sad, naravno, i ovo što sad dolazi iz Centralne Azije. Pokušavaju sada da uz dobru, da kažem, saglasnost i Putina, da taj hub gasni koji je trebao da bude negde na severu Evrope sad postane u Turskoj. Tako da to nama, i nama također to ide, strateški ide u prilog, u stvari. Dobro, jasno. I sada kada pričamo o toj diversifikaciji kojoj se pre svega vidimo i Evropa uveliko okreće, okrećemo se i mi i tražimo neke drugačije izvore. I evo, više puta smo sada ovde kroz razgovor spomenuli taj interkonektor sa Bugarskom koji bi trebalo da bude gotov do sledeće godine. Šta nam to donosi? Kakve mogućnosti zapravo imamo sa tim interkonektorom? Pa za početak imamo tu mogućnost kao što ste i spomenuli da imamo otklon ne samo od Rusije, nego mi imamo otklon zapravo od nekih nametanja koje mi imamo sa svih strana. Znači, ako Azerbejdžan može nama da dopremi gas, mi ne moramo da budemo zavisni ni od Rusije, ni od Amerike, ni od Evrope u energetskom smislu. Mi možemo da budemo, možemo da biramo zapravo i možemo da kažemo ok, nećemo tvoj gas je skuplji. Mm-hmm. Tako da u ovom slučaju mi dobijamo neko tržište. Znači, u Srbiji više neće postojati monopol nad energetskim sistemom, tako da s te strane, ukoliko bude stigao azerbejdžanski gas u Srbiju u nekoj većoj meri, onda svakako možemo da pričamo o tome da sigurno možemo da imamo nižu cenu gasa. Što se tiče, kažem, tih azerbejdžanskih mogućnosti u Evropi, nisam vidio tu mesto u vestu našim medijima, tako da, eto, pogledajte, znači Rusija je izvezla veliku količinu gasa u Azerbejdžan, tako da Azerbejdžan će sigurno moći da isprati ne ove cifre o kojima pričamo, ali neki značajni deo gasa koji je Rusija do sad izvozila, znači moće da se izveze preko Azerbejdžana. Ruski gas koji je otišao u Azerbejdžan i sada će ići u evropske zemlje. Zapravo se gas... to je dalje ruski gas. Tako je. Tako. Zapravo gas menja ime, ali menja i cenu. Menja cenu sigurno, a opet postaje, videli smo, možda prihvatljiv u Evropi, tako da... Znači, preko posrednika može. Da, preko posrednika može, tako da mislim da je Azerbejdžan u ovom trenutku nešto što odgovara i Rusiji i Evropi, gde oni kažu mi ne uvozimo ruski gas, Azerbejdžan to sam radi, njihov diktator lažira rezultate tamo odakle izvukao gas. Rusija kaže važi, nije problem, i gas prodajemo. I u ovom trenutku ako se to završi tako kako ja mislim da će se završiti, svi će biti zadovoljni. Pa, to je onako poprilično apsurdno, ali nastavit ćemo razgovor o svemu tome. Ali ovo upravo o poseti predsjednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva govorili su i gosti emisije U sijanje. Pa da poslušamo šta su oni rekli, da se vraćamo razgovor ovde u studiju. Dolazak Alijeva pokazuje da će se to i uraditi. Znači, koja količina znači, struje po toj nekoj povlašćenoj ceni. Vidjet ćemo, ja očekujem da to bude baš onako jedan gest prijateljstva što će nama pomoći. Znate, u ovom vremenu mi smo kao država uspeli na vreme, za razliku od mnogo drugih zemalja, znate, koje su dosta nonšalantno gledali na sve što se dešava, uspeli smo da obezbedimo da ovu zimu sigurno, skoro sigurno, nikad čovjek možda kaže 100% sigurno, prođemo neoštećeni. Kad kažem prođemo, to mislim i na građane i na privredu. Pokazalo se da ovaj naš nezavisni put pokazuje dobre rezultate u ovakvim kriznim momentima. Međutim, treba biti svejedno kritičan prema nekim situacijama. Ja se ne slažem da smo mi dovoljno učinili u prethodnim godinama ka tome da nam zaista imamo dovoljno energetske nezavisnosti. Mislim da
jedan dobar deo, ako govorimo o investicijama, sigurno su nam važne investicije koje trenutno sprovodimo i one nam pomažu da imamo relativno ozbiljan i veliki brutodomaći proizvod. Međutim, treba zaista razmišljati dugoročno i jednostavno predopređivati ovakve situacije. Da li, kada pričamo o trgovinskoj razmjeni i uopšte mogućnostima za nove investicije, treba reći da je trgovinska razmjena između Srbije i Azerbejdžana porasla za 27%. Otprilike azerbejdžanske investicije u Srbiji iznose 9,8 miliona dolara. Postoji jedna firma azerbejdžanska koja gradi autoput, ali da li postoji još prostora za saradnju i eventualno investicije azerbejdžanskih firmi? Kako da ne, u stvari je. Azerbejdžanske firme su dobrodošle ovde. Mi takođe imamo neke poslove u Azerbejdžanu, tako da se u stvari ta razmena razvija, raste. Evo sad vi imate i onaj sporazum pored isporuke, buduće isporuke gasa, u stvari imamo sporazum i o isporuci električne energije. Dobro. Šta bi to onda značilo za nas? Odnosno, odakle mi trenutno uvozimo struju, a šta bi sada taj sporazum mogao da nam donese? Pa to opet ono, pomoć prijatelja u nevolji. Mi u stvari imamo dovoljnu proizvodnju za sada, kolike su naše potrebe. I ako malo prištedimo, može biti dovoljno. Pa to. Dobro, ali izazovna je bila godina. Bilo je dosta suše i znamo da smo uvozili dosta električne energije. Sada, da li bi Azerbejdžan tu mogao da bude dobar partner sa dobrom cenom? Pa cena sigurno ne bi bila ova, da kažem, švercerska koju po Evropskoj uniji raznorazni dižu u nebo, u stvari, nego normalna cena. Njoj bismo morali da dodamo troškove transporta energije. Oni proizvode nešto manje nego što mi proizvodimo. Imaju upola manju potrošnju električne energije nego mi, u stvari. Tako da imaju viškova. Taj višak bismo mi mogli da dobijemo od njih po pristojnoj ceni. Platili bismo prenos preko drugih teritorija. Bugarske, Turske i tako dalje, dalekovodima, tako da je to isto jedan od dobrih, da kažem, primera saradnje sa prijateljskom zemljom. Jasno. I evo sada završili smo pre ovog inserta iz usijanja razgovor o tome kojim putevima sada ide ruski gaz do Evrope. Ali kako biste vi ocenili trenutnu situaciju u Evropi kada je reč o energentima? Imali smo prilike da čujemo i to da negde dobra snabdevenost energentima zapravo znači i bezbednost u državi. I sada kako su već uveliko počeli ovi hladni dani, pričalo se dosta o tome kakva će biti situacija u Evropi, da li će izazvati nekakve nemire, da li će se možda određene te jače zemlje, odnosno građani tih jačih zemalja, pobuniti zbog tolike podrške pre svega Ukrajini. I sada kada sve to vratimo na pitanje energenata, kako ocenjujete tu trenutnu situaciju u Evropi? Je li bezbedno trenutno u Evropi po tom pitanju? Po energetskom pitanju sigurno u Evropi danas nije bezbedno iz više razloga. Prvo što taj gas iz Rusije, videli smo, ne stiže i kad trene da stiže, na koji način će stizati, to je pitanje za budućnost. Što se tiče cena goriva, one variraju, znači to nije stabilno tržište. Što se tiče struje, to je još novo nešto što se pojavilo ovim bombardovanjima u Ukrajini, s obzirom da je Ukrajina bila veliki država koja je veliki proizvođač struje koji izvozi. Danas smo sve države koje su kupovale struju od Ukrajine su danas u problemu, zato što nemaju taj vid izvora. Tako da evropske države moraju da se vraćaju onim izvorima energije na koje su davno i zaboravili, na koje su elektrane koje su zatvarali. Danas to nije jednostavno otvoriti elektranu koju ste zatvorili. Ali dobro, tu je možda i potencijal Srbije velik, zato što znamo koji nam je hidropotencijal pre svega za proizvodnju električne energije. Srbija se može naći na tom tržištu. Svakako Srbija i danas trguje strujom kao energentom na berzi, tako da svakako to neće biti ništa novo ako se uključi u veliki izvoz struje. S tim da nam je za to potrebno mnogo veća proizvodnja nego što je danas imamo. A što se tiče evropske situacije sa energentima, mislim da ne može da donese ništa dobro.
Da li će doneti nešto loše, da li će biti proteste koje će da prerastu u nešto drugo, pa ne znam, ne verujem, zato što... A sama industrija kako funkcioniše? Eto, konkretno u Nemačkoj smo imali te najave da tu može biti dosta kritična situacija. Da, industrija ima problem zato što je ona pre svega vezana za taj gas koji stiže iz Rusije. Mm-hmm. I danas su te cene abnormalne za njih i oni to ne mogu da isprate. Tako da, bez podrške države, ukoliko se država, pre svega tu mislim na Nemačku, ali na sve velike evropske države, ukoliko se ne uključe bolje u rešavanje toga, ukoliko ne krenu u subvencionisanje industrije, u pronalaženje nekih vidova energije koji će brzo doći, mislim da će imati problema. Ukoliko uspeju da ishendluju to, odnosno da održe to stanje u industriji, mislim da neće imati problema sa, ne znam, ukoliko su ljudima skuplji veći računi za struju, da to samo po sebi neće stvoriti probleme, da će im prave probleme stvoriti industrija. Jasno. Da.